Prvo da te pitam, Jelena, kako si? Odlično, evo. Prirodno. Rekli su mi da sam se nešto pogrebila, ja sam izgleda umorno ovih dana, pa sam se nešto malo savila. Tako da ću biti jako sad ispravljena u ovom intervju. Prirodno. Moram da prokomentarišem prvo trbušnjake. Odakle ti trbušnjaci? Pa i kad, samo kad sam prirodna. Ovako. Jel se vide? Recite mi kad skinete kadar sa trbušnjaka da iz... Dišite. Si stvarno vide trbušnjaci? Da. Ti? Nemaš trbušnjaci? Ne. Stomačić. Nije, pa dobro, to je seksi. Kakav Ozempik? Ozempik se ne pije, Ozempik se, se bode iglicom, a hejteri ne znaju da se ja plašim, imam fobiju od igle. Tako da, ja bi možda to i probala, ali sve što ima veze sa iglom, ja sam plašim, kukavica sam. Pa kako reguška, treba da primiš vakcinu ili injekciju? Uz puno postavi se. Ja inače kako godine prolaze, a bez zezanja, kako godine prolaze imam sve veći i veći strah od igle i sve što ima taj oblik. A reci mi, nova godina, šta spremaš? Sa mene možete samo uspavati, onda mi radite šta god hoćete. Naživo, iglom ka meni, no. Izvini? Nova godina. Da, nova godina. Nova godina, molim vas, dragi gledalci i čitaoci Teledoma, mog najomiljenijeg, od najomiljenijeg, obećavam reprizu u Hajatu, znači 1. januar, u Beogradu, ono što nikada, mislim da ne zvuči kao fraza, što nikada niste videli, takav spektakl i takav šou su spremili i pozivam vas novinare, znači i iza kamera i ispred kamera da dođete i budete moji gosti, da napravimo tako da ovi, prosto ovi druge kolege da ispadnu da vas uopšte ne vole, a ja da vas ugostim, da bude sve super. Da klopate i da jedete i pijete i da uživate i da pevam i igram i svim gostima. Biće fantastično, imat ćemo super show sa Deda Mrazovima, sa igračima, sa scenskim efektima, baš ćemo napraviti da bude ludnica. Ne znam da li si ikad bila na mojoj reprizi, meni je repriza bolja od dočeka u Beogradu, tako je, jer se malo svi opuste. Bila na dočeku, bila je. Baš na dočeku. Doček sam u Budvi, u Crnoj Gori i to će biti stvarno ludo, tu nema opuštanja, a repriza u Hajatu, to će biti, neću se ja opustiti, nego ću dati sve od sebe da napravim potpuno nešto drugačije od dočeka, jednu pravu ludu žurku. I to će mi biti prvi, znači, nastup, znači, 1. januar. Moram da ga uradim tako, jer kakav bude taj nastup za doček i za reprizu, tako će mi biti cijela godina. A šta očekujemo u sledećoj godini? Šta su tvoje želje? Da li postoji neka šansa za ušće? Da, moje želje su upravo to, da se manje bavim mojim privatnim životom, a da se više bavim onim gde sam ja u stvari najjača i najbolja, a to je moja karijera i moj posao, muzika, show biznis. Ja bih mnogo volela, ja sam se skoro 30 godina borila da sada u ovim godinama mogu da napravim jednu takvu koncertnu turneju koja će biti baš onaka kakva ja želim i mislim da fanovi i ljudi koji će doći zaslužuju. Da ne bude puka tezga, nego da bude baš ono što, na primjer, ono što sam pokazala u Beogradu na vodi, na promociji, nešto tako. Mnogo bih voljela da to uspem, za to su potrebna, naravno, velika sredstva, ali ja sam neko ko jako puno ulaže i eto, to je moj plan, zaključeno sa Beogradom i sa Ušćem. Sad idemo redom, imamo velike gradove u regionu, pa ćemo polako. Ne znam koliko ću uspeti da nadmašim rekord koji drži draga koleginica Prija, ali evo daćemo sve od sebe da ako ništa drugo, to budu koncerti za pamćenje. Evo, Telegraf je nedavno objavio ekskluzivne slike tebe i Aleksandra Prijović iz restorana. Kako izgledao taj susret? Pa jako lepo. Ona je, kao što sam je rekla, malo predelovala kao neko dete. Ja sam ulazila u jedan restoran, ona je izlazila, na ulazu smo se srele. Ja sam mislila da je to neko dete od 12-13 godina. Ona mi je rekla, ej, ja sam rekla, ej, misleći da neko dete želi da, na primjer, da se slika ili tako nešto. A onda ona je rekla, Aleksandra, i onda sam ja prepoznala u stvari u tom detetu bez šminke, onako nju, i lepo smo se ispričala. Vratila sam je nazad u restoran i bilo je super. Jako sam prijatno iznenađena, ja nju nisam poznavala na ovaj način do sada, kulturna, lepo vaspitana, sa puno poštovanja. Tu me je kupila, tako da sa mnom više problem nema. Nije ti zamerila?
Pa baš smo o tome pričali, ona nije imala konkretno šta da mi zamera, ja nikada za nju konkretno ništa nisam rekla. To su više mediji u mojim rečima prepoznavali nju, što nije fair, tako da... Dobro, voliš i ti da provociraš. Ja volim da peckam i provociram, ali to je sve show biznis, ali sada kada meni neko na taj način priđe. Od peckanja više nema ništa, samo od podrške. Samo ima podrške, ima lepih reči i ima prijatelja u meni. Peckaću sad nekog drugog. Koga nam prijatelja? Peckaćemo video, smisliću koji je interesanta za peckanje. Nedavno jedna tvoja koleginica izjavila kako joj smeta što je stalno pitaju za tebe, što ih sve pitaju za tebe. Da. Ne znam da znaš o kome se radi, nije ni važno. Uglavnom, kako komentarišeš to? Stvarno, što sve pitate za mene? Što sve pitate za moje pesme? Zato što očekujete da će neko da oplete? Ne, moraju uvek... Pristite. Zanimljivo. Nego očekujete odgovor pakleni pa da imate dobar naslov. Ali stvarno neke nade ovo prič, neke... Ne, ovo je bila Goca Tržana. Aha, pa eto... Rekla je, što vi ne pitate nju o našem albumu, o mom albumu ili o mojim pesmama, što uvek pitate nas o njoj? Pa zato što ja stvarno ne bih znala šta da kažem. Nisam znala da Goca ima novi album. Goca, imaš novi album? Nema? Nema onda novi album, ne znaš šta bi rekla. Okej, idemo dalje. Albuma, kako da ne pitate? Kako da ne pitate šta se i oni prave ludi, mislim, ajde da se ne foliramo sad. Što pitate? Ba, mi nije poet u tome, nego šta sad oni prave najmni, što vi svi pitate, što novinari pitaju sve nas pevače, pa o kome će da vas pitaju? Nego o meni, pogotovo što sam izdala dva albuma, mislim, to se ne dešava nikada. Nego o kome će da vam, o čemu da vas pitaju? Svakako ćete imati više naslova u medijima ako pričate o meni, tako da budite mudri i pričite. Pričite lepo, kolege, pričite lepo o meni. Onda ću ja lepo o vama. Onda ćemo biti one big happy family. Podcast je izazvao mnogo, mnogo komentara. Zašto vi kolege, u stvari kad malo bolje radite, da pitam ja kolege, zašto stalno imaju nešto... nešto na moj račun da kažu, stalno imaju nešto da dodaju, stalno se nešto pometaju. Što to? Stalno, što vam je? Ostavite me na miru, ako nemate nešto lepo da kažete bolje, nemojte. I postoje kukulele kad odgovorim. Psst! Samo lepo o meni. I onda ću ja lepo o vama. Vi ne lepo o meni, neću ni ja lepo o vama, ali kad ja nisam dobro prema vama, imam osjećaj da to malo više boli vas nego mene, kad vi nešto za mene kažete. Tako da, ajde u novoj godini da svi pričate lepo o meni i ja ću biti vaš najveći prijatelj. Misliš da te se plaši? O komentare, reakcije? Ne. Mislim da mi, nema razloga mene niko da se plaši. Ja sam toliko divna, pitoma, umiljata, nežna, iskrena, blaga, prelepa, predivna, puna ljubavi i emocija prema svih kolegama, tako da nema razloga da mi se plašam. Kako je Duško reagovao na podcast? Evo sad odmah, idemo s kolegama. Ubrzavaju li moram da konkretna pitanja? Pa eto, vidiš, eto, ubrzavaju ili ne? Kako je reagovao? Šta? Duško nije imao reakciju, on je odavno naučio da reakcije ništa neće promeniti. Oguglao, jesi to kaže oguglao. Da, što ne pitate Duška? Ne možemo da dođemo do njega. Pa kako, videla sam bio na ono neko reviju, tamo ga, kad vi dođe na neko reviju, tamo ga hvatite. Još jedno pitanje, Marija... On voli revije ženske garderobe. Jel da mislim? Bio je, videla sam. Još jedno pitanje, Marija Šerifović, kako si reagovala kad si saznala... Znala sam, čuvala sam tajnu, znala sam šta sprema, šta planira, sve najbolje naravno, ja sam jako srećna zbog Marije, znam da će biti divna, divna majka, a još više sam srećna zbog Verice. Verica će biti najbolja maka. Malo pre si spomenula da je, ne znaš zašto je ljuta na tebe, a ona je skoro rekla da ne znaš zašto si ti ljuta na nju i zašto si je blokirala Instagram. Da li je to neki nesporazum? Ok, ne bi. Nećemo. Ne. Pokušavaju da te spreče.
Dođite za reprizu u Hajat i doček nove godine u Budvi, repriza u Beogradu u Hajatu, a mislim da Marija zna, samo se voleri. Ali nema vezu, nove godine, ajde da se svi volimo. Da sve zaboravimo što znamo, da ne znamo, jel može tako? Eto.